Pere. Iđe Alta. Ovoga biloga uzmi. Uzmi. Ti jako samo da ti je sid. Ja sad ću. Pa što ne bi toga privredio? Zaradio para u Njemačkoj i ti računaš da ti moraš samo sita, a šta ja? Da te ja služim, jel? Ja. Kuda je to lako služiti nekoga? Ti čuvaš tada i priča preko televizije, kada je latnije bolesniku bolovat, neka ga tuži. Nakon on živio. U tebi 100 kila ne skreneš misli, pa ja ne znam kako to. Dokle ćeš tako? Na iskopu sam ja 4. Kada? Ti si je kopao. Ja. Gdje si ti bio u Njemačkoj kad smo mi kopali? Ovu 4. Ja. Jednako ti je živila. Ja ti kažem. Samo jes tvoje pare. Ma ja iskupali moj srat sam. Ozbiljno. Jer sam bogao. Ja ne pamtim da si kopao vi. Luce! Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti našoj. Amen. Je li ono papir sad? Nije, baba. Jeste ono. Sve radi. Pokriva i opet. Ovo što nisu ljudi napravili. Ovo valjda što nisu natkrili, a što će pokrivati ono tamo? A možda će imati tamo. Mate, hoće li papir ispod asti? Ja? Ovako bi je trebalo ostaviti. Boja se da kiše. Ići ja još sam ni svoj lukuni. Ozor. Ovo će puni doli. Ko mladi ruga, on je lud. Ovo je pravi život. Sad pa ne napme to radiš. Rade svi, ne udi ni tebi, dobro. Nema ništa bolje od toga.